Današnji video može da počne. Veliki pozdrav iz Pariza i pogledajte šta sam sve spremio za vas. Hajmo! Hajmo, 3, 4, 7. Sunce na Zlatiboru, a ja se nalazim sada u Montmartre. Stigli smo do vrela reke Bosne. Nalazim se u jednom beduinskom selu. Evo mene na Vršačkim planinama i evo mene pored reke Marne. Safari danas. I konačno Disneyland. Idemo da ga vidimo, da malo posetimo. Dobrodošli u moju ekološku emisiju. Reći ću vam još puno toga zanimljivog. Koliko je bitan da imamo čist vazduh, to svi dobro znate. Danas je 14. mart, Međunarodni dan voda. Ovo je sramota, ovo je bruka za sve one koje bace. E sad, ekologija malo drugačije razmišlja. Mi moramo da sačuvamo našu prirodu, naš vazduh, kako za budućnost naše dece, tako za budućnost naše planete. Hvala što ste gledali ovaj video, mislim da će vam se svideti, mi idemo dalje.